Ja sam zadovoljan dinamikom, rekao bih da privršavamo prvu fazu. Recimo da su to bili zemljani radovi, podzemni radovi, dakle radovi na instalacijama i sada su došli završni radovi na zelenilu, što nam je bilo vrlo važno da završimo u ovom trenutku zbog vegetacije koja je već krenula. Dakle, kažem da je to prvi deo. Drugi deo će nam biti više onih građevinski radovi, dakle izrada staza 1500 metara kvadratnih imamo pod pehatonom i pod stazama, pod kockom i pod onom, onim pločama od granita, verovatno. Tako da će ti radovi biti u kontinuitetu rađeni, ali kažem, eto, neka to bude neka druga faza, to ćemo raditi u narednih nekoliko meseci. Ogromna je kvadratura. Bilo je važno da završimo sadnju trave, sadnju sadnica i da, ja se nadam, negde do 1. maja imamo već ove lepe zelene površine i da se već vide obrisi kako će to izgledati. Ja verujem da će biti lepo. Pa mi raspolažemo s nekim sredstvima do 8 miliona dinara i mislim da će nam to biti dovoljno. Dakle, potrebno je između 2,5 i 3 miliona za ovu glavnu stazu, za te ploče koje trebaju da se tu postavljaju. Negde oko 1.700.000 nam je potrebno za rasvetu. Ima 28 kandalabra, 28 stubova, 32 klupe i tu će negde biti oko 1.500.000 dinara. Dakle, skupljuju se ti milioni sa raznih pozicija. Ima tu puno šljunka, već smo preko 400 kubika šljunka uradili kao tampon i podlogu za staze. Negde oko 1.000.000 dinara će biti behaton preko 500 metara kvadratnih. Dakle, ima tu sa raznih pozicija, ali mislim da ćemo s tim param uspeti, ne računajući ogroman naš rad, trud. Dakle, ovde rade sve naši ljudi i na zelenilu i na ovim građevinskim radovima, naše mašine. Tako da će ušteda koja će biti velika biti u stvari u tom delu gde smo mi izvodili radove i nismo normalno naplaćivali. Za sad se nije zastajalo s radovima zbog toga, nekako smo koordinirali. Mislim da će oni uskoro završiti pa ćemo mi nastaviti taj potez do kraja. Svakako da Zavod za zaštitu spomenika treba da ponudi neko rešenje za taj zid. Verovatno će to biti staza koja će ostati u nivou i koristit će se, dakle, kao pešačka staza, ostaće to vidno, ali kažem, to je njihov deo posla pa će oni ponuditi rešenje. Ja verujem da ćemo do kraja građevinske sezone, negde tamo do septembra, uspeti da postavimo i ove staze. Dakle, ostali su samo ti radovi, sve ostalo je brže, dakle, postavljanje kandalabra, ovih stubova ide brzo. Najviše vremena ćemo potrošiti formirajući ove staze, dakle, to ide ona kocka sa ulice Nikole Pašića i to ide poprilično sporo, ali do kraja septembra bismo trebali da sve to završi. Pa što se tiče ovog trougla gde sada radimo, to će biti kraj radova, ostaće do godine se uradi ona fontana ako se od njena odustane. A što se tiče celog ovog poteza, ovo je možda neka prva faza. Naredne godine bismo, ako sve bude u redu, nastavili da radimo dalje, dakle da uđemo u ovaj park oko Kalea, ali o tom potom.